Gospodine Stojanovski, izgoreli smo u želji protiv ekipe Sinđelića koja je znala kako da organizuje igru. S druge strane, ponovo smo videli mentalitet, karakter, mnogo toga što nedostaje našim igračima kada su u pitanju velika dela. Prvo poluvreme korektno. Eto, to sve što smo se dogovorili u sačinjenici i što smo radili, moj pomoćnik što je radio protekle nedelje, videli ste sami, bili smo dominantni, držali smo loptu, znali smo šta hoćemo svakog momenta. Protivnik dva puta je ušao u 6 metara, dobili smo go. Drugo poluvreme, prvo poluvreme, ponovo se vraćam na to, ne mogu da zamerim momcima ništa. Međutim, eto, drugo poluvreme, neshvatljiv pad u igri, neke prinudne izmene doveli su do toga da ne mogu da budem zadovoljan drugim poluvremenom i ja mislim sasvim zasluženo smo danas izgubili utakmicu, nismo svojim odnosom prema igri pre svega nismo zaslužili da pobedimo. Vaš kolega je znao i vas i vašu igru i kako igra Radnički, dobro postavio blok, dobro postavio igru, oni su imali jedan čestiti udarac na gol i osvojili bodove. Jeste, pa vidim, mi smo znali šta oni igra i nije to sporno uopšte. Probijali smo po bokovima, pogotovo prvo poluvreme, imali smo dosta centar šuteva, da kažemo, polu prilika, međutim, slabo kretanje pojedinih igrača, mnogo sam više očekivao od nekih igrača, neću imena sada, podbacili su i mi nemamo puno ovde izbora, videli ste i prošle nedelje u Mrštanima i ove nedelje. Ovu utakmicu sam se nadao, stvarno sam se nadao, bili smo kompletni, samo Filip Tolić nije igrao, očekivao sam mnogo više od svojih igrača, međutim, ne znam šta se desilo, vidimo, razgovarat ćemo. To se ponavlja, rekli ste mi u Mrštanu da ste nezadovoljni odnosom nekih igrača, prvo poluvreme i tamo bilo bolje, očigledan pad, nešto je u karakteru, narod kaže nešto je u glavi. Ne znam, stvarno ne znam šta se dešava, radimo, atmosfera nam je dobra na treninzima, rade fenomenalno, kad dođe utakmica, da li se oni plaše, da li stvarno ne znam, stvarno nema razloga, ja sam korektan s njima i svi mi koji radimo s njima, stvarno se trudimo da im izađemo u susret i da ih svojim savjetima da poboljšamo sve to što fali, da im pokažemo, međutim, evo videli ste sami da nešto ne funkcioniše, probat ćemo kroz priču i kroz rad ove nedelje da to ispravimo.